Manchester joint ot. Evo ga, join in guje se. Joint ot set. Eto. Šta je ovo, majke ti, by land, sea and the air. Pa nešto piše, nešto, military aircraft. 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 Delete. Exterminate. Zašto je trailer za novu epizodu? A to Nahor zna lepo da kaže, ali on... Ma Nahor je šampinjon. Samo što se malo putreo pa da se usere. Vidi ga ti ga! Ajde, ulazi Daboje. S kim sam ja u kolima? Ti si u kolima sa Batavlajkom. Ajoj. Ubi tebel! Vozi lajku! E, Bemlija, mamu jede hamburgere. Imaš nešto da biti hamburgera, rasisto. Da, mrzim hamburgere koji nemaju kečap. Koji hamburger nema kečap? A ima oni seljački, brate, što neće da ti staviš da naplaćaju prilog 5 dinara. I kad kažeš stavi, ona ti stavi toliko malo, brate, da ništa ne možeš s njim. Jebem ti. Šta ovaj radi ispred nas, jebem? Pa ne znam, Nahor nešto pripucao. Sad ono wolfovski. Jesi morao, brate? A ne, ja sam te udario. Ja sam kriv tu. Kako oni imaju brži auto, a ovo je naš Mitsubishi? Ubermacht. Džabe si ti platio ono. I vozimo Mitsubishi. Video, sad kad se sudarimo. Evo majko. Baš me zanima šta se dešava u ovoj emisiji. Ju, šta je ovo? Šta ti je majko? Nahore, spono bombe. Nemam bombe. Ej, jebi ga onda. De ovo je. Viš ti koliko je skupa jedna bomba? Ne idu kurac. 400 dolara. Skupo, brate, ja batak. A ja ako ću da kupim bombe, ja ću kupiti 50. Odjednom, neću ja jednu po jednu. Mora se popnemo na krov, jebo majku, ej. Aha. Kako? Stand tu, like, stand tu. Jel se kolima ili šta? Jeste se, vidi ga. Pa viš da će ovi pripucati ovde, jebo mater, ej. Neće ako smo pažljivi, vidiš ako. Ma, reši se odmah, gamadi. O-o. Ujebote, koliko ih je. Imam ja bombu. Nemoj, molim te, bombu da vas. Vidi, on baca bomb. Vidi ga. Wolf nam je pripuc. E, iza leđa tamo. Okej. Na prolaz. A šta, treba se popeti mi na krov, a? Grenade, motherfuckers! Gle sad ovo. Moramo se popeti. Pazite samo da ne pripucate na... Ujebno. Oh, motherfucker! What the skino, Wolfe? Skino me ko skidalicu. Umeo sam! Aaaa, fuck, na krovu sam uvek. A gde si penje na krov, jebo majk? Kral, ti imaš tu merdevine. Eh, ja sad spektator. Ja da vidim merdevine, ja bi se popo. Gde su merdevine na horčiću? Ja, s desne strane, gde nam je auto, jebo se vidi. S desne strane, gde nam je auto, vide se merdevine. A, evo i. I kolike su, jeble majku. Pazite, nemamo više lajfova, nemojte se zajebavati. Ko nema lajfove? Ja sam pun lajfa. Daj da pokupim ove wolfove pare ovde. Lajko samo ide i uzima pare. Lajko bre, alav, alav, čovečuljak. Nikada lavijeg čovečuljka sretoh nisam. Kako je ovo, vrate, bilo sad. Ovo je promašena vremena i padeš. Ali me zajebavaš. Vrate, hoću li se ja popeti na ovaj krov jedan? Ima još merdevina, opusti se. Još? Ma, brate, mili. I sad kad se popeti u gori, ima da mi... Neće, nema ih. Ma, nema. Brate, ima crveno se... Crveni se gore. Crveni se ko čičpi.
Vidi, vidi kako se spomnu! E! Aj ovo. Ja ti kažem, nema ih, ti me ne slušaš. Vrate, ja ću poginuti sada. Nećeš, nema ih više. Daj, Vladimire, preuzimaj to odavde. Zio. Aj, pogled ovo, ne možeš ciljati. Evo ga, vidiš. Kako pogibe, Wolfe? Kasno. Sa čašću. Sa čašću! Mater, ne bilo čas. Oklem pucaju. Od... Vrate sa svih strana. Od strana puca. Znači, onaj ko je tu, on će umreti. E, pucaj tu taj rezervan, možda je eksplodio. Divna ideja, je. Evo ga, zagino je, jao. Još samo Vlajko. Ostaje Vlajko da ostane heroj tu sada, šta će biti sa Vlajkom. Kad eksplodira ovaj tanker, no, veliko. Sakad grune nešto, brate, sakad grune. Evo, tu su ovi... Majski cvet. Šta? Majski cvet. Šta s njim? Pa ništa, brate, mi je išao lepo. Vlajko, budi pažljiv. Budi žljiv pa. Žljiv pa te bre. Sad ga sjeme neku sa strane, gledaj. E, spucat će ti. Sputo ga. Ja, pa još jedan mu je ostao. Ma, zašit kad se pojavi još nije 10 tamo kod helikoptera. To je samo pričina. Ovi mogu da pucaju, jebote. Jebo majku, što nisam živ ostao. Ajde, diži, jebeni helikopter. Lajko ima problema sa dizanjem. Aj, ubi me. Otopa. Znao sam, znači, ja sam jebeno znao da će naš Lajko da pozdrada. E, ali pazi, nije me ubio dok sam bio okrenut prema njemu, nego me ubio kad sam se okrenuo, jebat. Restart. Ponovalo ih još, video sam. Dabo je, čim izađeš tamo na krov, odma preskači gelender i sakrivaj se negdje. Nemoj ostajati tu na gelenderu jer... Da, to sam ja naučio na teži način. Znači tu odma, begaj levo ili desno, jebi ga, gdje god. Sad ću ja snajperom tebe ubiti, mamuti, majmunsku, malu. Znaš te ko sam. Video! Aha, za malo da me ubio, jebote, koliko mi je ostalo. Jel ti dobro, Vlajko? Brate, bit će ovo teško, veoma. Gelender! What the fuck, what the fuck? Jebote, šta ih je, čoveče? Ma ima i brate, vas da upiču. Htjeli da me sputaju. Mene će sputati, ja mislim. Ja pucam, ne znam ni gdje pucam, iskreno. Vidi ga, sakrio sam. Joj, ubiše Nahora. Joj, ubiše mene. Joj, ubiće me. Jao, sputaće me. Joj, što se bre tamo spawnuju onoliko? Ko neki spawnači. Spawnači. Spawneri, brat, imam, nemam bombe. Joj, šta ću sad? Kako nemaš bombe? Nemam, brat. Ništa, idemo, brate, ovako. Da umete. Jebote, koliko im treba da crknu, čoveče. Možeš ti to Vlajko, ajde. Verujem u tebe. Aha, viš kak sam se provukao, matori, a? Ne i u tvoje sposobnosti. Svaka čast. Sad si prava svinja, šta je to pukla? Ja bacio ovom sticky bombu. A imaš sticky? Da. Pa što ne vičeš? E, ja sam ostao bez municije, ali... Begaj u helikopter. Idemo. Da, viš tete da Wolf... Kako se puca, kako se puca? X sa vaga. X jebat. Vozi. Ujo mi rakete je. Napašit ćemo iz helikopteri sad, pazi. Ne daj da te sputaju.
tu pičku materinu, ko ovo puca? Ja. Ula, vlada. Ko ovo puca, puca ja? Brate, preblizu smo jedan drugom, ne mogu da ga nanišanim. A on mene ujepo može. Ujepo ti vlaj. Ujepo te. Brate, ne mogu da ga nanišanim. Ček, dolazim ti u pomoć. Au, Vulpa, ti si glup. Vrate, nisam glup, nego sam preblizu i ne mogu da ga nanišanim u pičku mati. Ti si raketa, prelazi, to nije. Evo ga. Begaj. Svaka čast, momci, ne bi uspjeli bez mene. Da ti nisi umro. Evo ćemo sad dobiti ove helikopterčiće da vozimo. Ja mislim da bi mogli dobiti lako. Dobit ćemo 5. Ovo je 10 puta bolje od onog što ima Thunderlera samo. Idu pičku, šta ovog eksplodira? To je Wolf. Ha, ta. Wolf ne bi bio Wolf. Ne, da, da ne sabotira nešto. To nekle i dobro što sam ja umro, pošto ja i Wolf ne bi preživjeli zajedno let. Rekli je tamo. A gdje trebam da idem u pičku? Ja ne vidim ni gdje trebam da idem. Evo ovdje. Kad si glup je viga. Ja, lajko, slateo si. Sleti Wolfe, jel? Pa, brate, kako sad sletim, viš gdje ga je stavio? Pa sleti pored, jel? Pa imaš pored, jebote mjesto. Pazi da te ne sputa. Begaj u pičku da ne padne još. To. To. Samo profesionalci su preživjeli. Ti to nešto meni. Oh. Ujeb, 9000. 9000? 4500. Ja 4500. Kako si ti dobio? 9000, matori. Saš vidjeti. Baci laj. A, to je zato što imam 12 kilova. Hoćete da... Ulfe, ne pucaj, jebem ti. E, armore traci. S avionima da se trga. Čekaj. Pa sve jedno je, ajde. Vidi. Nemoj, vidi ga. Ček. Možete. Sa jebi ga. Pa, water race. Hoćete water race? Pa može. No šta hoćeš, brate? Ajmo da stignemo kamion ovaj, ej. Ej, jebo ti kamion. Koji kamion? Pare. Pa evo ga, armore traci. Ajde. Samo čekaj, Vladimire, čekaj, nemoj sad, nemoj te pucati, molim vas, stani. Samo baci za lepi pom. Ne, nemoj ni to, sad ću vidjeti šta ja radim, brate. Ja ga ovo pušteno sjevem. Aha. Ne možemo mi da idemo u ovom sranju. Kada je Nahor pametni probušio gumu. Ne, seri, nije. Pa, ko je? A šta, nije pametan ili šta? Pa, i jedno i drugo. Vidi Wolfa što ima package na krovu. Eto, stigo si ga bez gume jedno. I šta sad? Saš vidi, sad će mora stati. Sad kad stane... Sad čekam ili da osnujem? Odereš ga pumparicom, ubiješ tog vozača što je izašao. Uff! Da li si ti normalan? Ajde, da li si ti normalan? Ništa, razvali to. A čime? Čekaj, sad ćemo to da razvalimo, lajko. Čekaj, ja da razvalim, vi uzmite pare. To. Ili ima nešto? Ima penis. Ste razvalio? Da. Yes. Sad begaj. Mazgo je mazno onaj. Ajde. Ne. Tu se lazi tu policija. Ajde. Ajde. Fucking hell, begaj u pičku. Sad smo za... A mene ne juri niko. A ne. Gledaj kako se moćno otvore vrata i onda puca. Ajte vi vijajte njih, a ja ću iza vas. Joj, pa ovo je voda. Pa može, pregazit će on. Teraj! Da, teraj na kore jebote! Ne, pašće! Idemo vodom, ajde.
Ajde, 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 ajde. Staće mu motor, bratu. Ušit ćeš mu motor. Ušit ćeš mu motor, izlazi iz vode. Ozbiljno? Da. Nemoj, laj, molim. Pa, viš da nisam. Ajde, sad ću da vas poguram malo, ajde. Ajde, eto. Vid Wolfa što sedi ovde. Nemoj mene u pičku, mate. Ju. Vozi do aerodroma nahore, ja mislim ti markirano. Markirano je nahore do aerodroma, pegaj! Udari po gasu, udari po gasu. Jevem ti supicu. Ne tu, na taj aerodrom. Ma samo piči, bre. Meni je obeleženo nešto, ne znam šta. Aha, okej, okay, ajde ja vas pratim, pošto nemam obeleženo. Ne mene! Ne, ne, pogodio sam pandura, tebe sam slučajno. Tebe da bi pandur ponema pala kola. Joj, koje komedije, jebem ti leba, cela pucaju. Ne! Vozi nahore, to će reslo jebote ja. Ću, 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 ću. Joj, šta je ovo? Jebote, šta ih je pogledalo. Da nas pratiš, Vladimir? Da. Malo otežano, jel mi točkovi ne rade, ali dobro. Nahore, prečicom, nahore, ne, sad ne moš nikako tu da. Ne mogu sad da skrenem, jebote. Udari ga, udari ga. Prečicom nahore, tu kroz poljanu. Brate, vidiš ti šta mi vozimo? Preko pruge, preko, ma udri bre. Udri, ne pitaj. Aaaaah! Sunce, ti tvoje, pa jesi mogo? Ja. Sad preko livade te, preko ne. Brda, preko brda bre. A te, staće nam auto. Neće stati, nije voda preko brda. Vidio me te. Ajoj, nahore, nećeš preko brda čoveka poslušati. Ajoj, neću. Preko brda, čoveče. Naravno da neću. Izginut ćemo, jebote. Izginut ćemo ako idemo preko brda. Pa ovako smo ga naebali. Pa i... Viš da nam otpadaju komadi neki. Komadi. Komadi mesa. Pripucaj ti, ajde. Rotten meat. U jebote. Preko brda. Aha, aha. Kamen! Usta! Kamen! Bravo, skinuo sam vozača. To? Šta to? Zjebao sam ga načisto. Pa ti ćeš da se izvrnuti. Pusti se, šta jebo, ti to ćemo mi doći do aerodroma. Ne znam. Pa nešto tvoja taktika, brdo, jebo te vidim kako ste. Ajde, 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 pali! E, nahore, znači teraj ga u hangar. U hangaru ćemo da se zaštekamo, malo ih... Pro... U kaktu se udaraj. Mamu, sad, ne tu! Joj, jesi mogo? Otpade nam komad, idu u piču. Nahore, teraj to u hangar, obavezno. Ali nemoj da se zabodeš u avion. Neću. Pa ćemo pročistiti put do aviona. Šta puca ovdje? Kako si me video? Puca helikopter nahore. Sputo nas. Nema veze, samo ti opusti se i vozi polako. Samo vrate, pažljivo, pažljivo. Kad uđeš u hangar, malo ga ne krivi. Da mogu da izađem, da me ne ubiju. Odlično, odlično, izlazi. Sad pripucaj. Sad ćeš tekni iza kamiona tog. Aha. Evo ih. Ujebote, ali skidaju. Gde ste vi jebate? Skidaju, u hangaru. Borimo se, vršimo borbe. Gde, na aerodromu? Da. Vršimo borbe. Pa ovo su specijalci. Neka su, brate, mi smo jači od njih. I mi smo neki specijalci, valjda. E, na šta sad čekamo? Sad čekamo da se malo iščisti situacija. Aha. Tako što će doći još kola, a? Ne. Vidi moj auto tamo. Ej, jebem ti. E, pa iščistila se, jebem. A da, to ti pričam. Sjebi još ovaj pa ulazimo. Ove specijalce ovdje zajebi i onda ulazimo. Brate, mnogo ih je sad. Sad su navalili. Sad su željni. Nemam helta, nemam brate, sjebi im prevozno sredstvo.
Ne mogu, ne mogu, nemam ništa. A mislim da se puši. Mislim da se puši. Mi nećemo izaći odavde, znaš. Hoćemo. Ne možemo isterati aviona do Vokala. Samo im sjebi prevozno sredstvo. Udri snajperom po njemu. Kakvom snajperom, znaš koliko helta imam. Došao je ovde, specijalac je unutra. Ne zajebavaš. Ne zajebavaš, ne zajebavam. Sjeba smo ga. Vladimire, pali motore, Vladimire. Vlado, pali motor, obavim. Ti si nam zadnja šansa. A nećemo moći izaći, Vladimire, izlazi odatle. Sjebi ovaj džip, brate. Ulazim, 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 ulazim. Pucaj u džip. Odmah! Vozi, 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 vozi. Beži, ja. Ja sam ostao. Ti si... Ah, fuck. Ne možeš, ne možeš izaći. Zaglavili su se svi tu. Imam ideju.